Miško je prilično fino, s obzirom da nam je gužva u stvari. Interesantno, uči se svašta oko struja, razvoda, osvjetljenja. Ne valja škola, ništa. Autogram čovječ. Ja te znam, neće. Ja preporučio svima ovu školu, stvarno ekstra, dosta smo naučili. Bavim se pored školi muzikom, sviram, profesionalno sviram klavijaturu, pošto to je sad najtraženije. Sviram sve vrste zabava, od rođendana, šta ja znam, svadbi i tako to. Vašeri, prošao sam kafane, svašta nešto. Kao dežurno. A za ovom sam u njih da se... Lela! Dođi vam! U arhitektonskoj školi odlično radim, atmosfera odlična. Šta mi ne valja? Pa eto, propada mi 4 godine života. Za dušu sam te zašio i dugo plašio da te ne izgubim. Ovim putem zamolio me profesorcu da mi opravda sve času. Zbog sastanaka. Ne fali, rekli zadnja klupa napolje i vi ste. Manje problema nego ostalim školama, prije ekonomska, mašinska. Zadovoljan sam, dobro su profesori. Ne znam šta više da kažem, nedostaje djevojaka, možda je to... Ajde, mora! Ajmo. Ja vam nek napravi bilo kako vi, ja to... Uj, što ti baci ključ, ja bi... Radi neko sam! Dobro, stavi taj hard disk. Sve je normalno, bez ikakvih frka, eto. Volimo se našao, tu gledamo mraja u redu, eto. Pa dobro, ima dobri profesor, to mogu reći, a ima i loši. Dežak, i ti ništa reći. Meni je najbolji profesor Edin Zulfić, profesorca Jasmina, Bojić Dejan, profesorca Stađa, što je bila trenutno je više ovdje, ali... To je to, onaj, i profesor Manđukić. Ali na kraju muko je, taj gorac sudbine i naša ljubav s njim. Minut po minut idu godine, ko stare novine. Živim svaki dan, već ispisan. Moje lice znam da gubi ivice. Iz svoga sećanja ću biti ispisan. Mi četvrti razred držimo red, mir u školu. Mi držite red u školu. Pa ja. Mislim, zamenijemo profesor u nekim situacijama. Zašto vam propade? Zato što idem u struku koja me ne zanima uopšte. Koja uopšte nije za mene. Ne znam, bez veze i glupost. Još jedan član naše elite ovde. Mogu se obrijat pred snimanje. Dobro, čime se vi kao elita bavite? Već krog alkohol. Šta za vas predstavlja škola? Za nas škola predstavlja... Drugu kuću, jest. Pa recimo, ako neko uđe, ubijemo lično, zapišemo sve podatke, napišemo kaj je došao, kaj je odšao. U sigurnosti neke, eto, uvijek nešto. A bude neko problema ovako? Pa do sad nije bilo, sad. Moguće da se desi. Je u škola ima li ovo security? Pa bili su sad trenutno, mislim da nema, ali bit će ako bude trebalo. Mi smo tu za sad što je. Evo sada ovdje popravljamo znači napojne, skidam sa ovih što su slabiji 200 W, popravljamo, tražimo dijelove, popravimo ove od 400 W koje su korisnije i jače. Učimo se eto sada, evo ovamo smo televizor jedan popravili i to smo se naučili, evo sad napojne sa profesorom sve što se radi. Sve nove stvari o elektronici koje naučimo ovdje. Tehničari računarstva, slabo se bavimo elektronikom, a to nam je bitno zanimanje, to volimo, tako da usput, uz programiranje ovo nam dođe kao odmor i zabava i super se stvari nauči. I može li se poslije škole neki novac zaraditi? Može, naravno. Popravkom jednom napojne, jednom
to je sigurno 10 maraka je popravak, 5 na dan, tako da je to solidno, 50 maraka dnevno, tako da je solidno. Znači, prilično da volontiramo i nakon završetka srednje škole smo isto tako dobili opciju da ostanemo tu ako želimo da radimo, a također to će nam biti kao jedan vid praktične nastave. Tako da ćemo steći mnoga iskustva, dosta prakse i bit će nam jednostavnije pri daljem radu. Pojedini učenici koji imaju želju, prije svega želju, da neke stvari kroz praktični dio nastave, pored toga što se to redovno izvodi u našoj školi, nauče nešto više od toga, oni dođu ovdje i mnoge stvari vezano kroz popravke, elektroničke prije svega popravke, oni odrađuju ovdje zajedno sa mnom. Kome se tužna raduješ i usne daruješ da mu budu lek. Kod crta onaj osmeh tvoj što skinuo je moj sa lica. Škola je doživjela svoj procvjat, znači u onom periodu poslije rata. Uspjeli smo opremiti školu raznoraznim tehničkim pomagalima, napravili smo dosta tih radionica. Ono na što mi posebno dajemo akcenat jeste praktičan rad učenika i usvajanje konkretnih znanja. Razlika između onih koji to bilo, kažem, ne period neposredno poslije rata, a ovaj i sada, jeste što ova djeca već imaju bolju perspektivu, imaju konkretnija znanja i zna sutra kad završi da ima nešto što može, znači, ponuditi nekom od poslodavaca. Problem fizkulturne sale, ove škole i još nekoliko škola koje se nalaze u gradu Tuzla, mi joj zaista očekujemo da bi moglo doći do takve realizacije. Učenicima, osim onom, znači, dijelu gdje je potrebno da steknu određena znanja i vještine i struke, jako je bitna, znači, i sama fizkulturna sala. Laku noć ti još poželim svaku noć, i kad nisi moja ti, lepo sanje ljubavi. Ne znam koliko njih za tobom uzdiše, ali jedno znam, ko te voli najviše.